Mi smo, čini mi se, navikli već da u ovom periodu uveliko budu raspisani konkursi za javne radove, za pripravnički staž, za subvencije za samozapošljavanje i za druge postice za zapošljavanju, ali je sada urađen plan koji u trogodišnjem periodu prikazuje šta ćemo raditi i posle usvajanja ovog plana ćemo takođe se kandidovati i u Republičkom ministarstvu za dodatna sredstva, odnosno za udruživanje sredstava, a mi smo odvojili za ove namene negde oko 19 miliona dinara i dakle odmah u toku početka maja meseca ćemo raspisati konkurse za sve ove namene i kao što znate u prošlom periodu je 20-30 ljudi dolazilo u priliku da obavi stručnu praksu, mnoge mesne zajednice su rešavale svoje infrastrukturne programe preko javnih radova, ljudi koji su imali ideju za samozapošljavanje su takođe dobijali novac od nas, tako da će biti to i ovog puta, samo što smo malo zakasnili zbog usvajanja ovog strategijskog plana.